Nažalost, većina lekova koje se prodaje preko interneta nisu prošli registraciju. Pacijenti rizikuju kupovinom preko globalnih mreža bez saveta lekara. Moraju da imaju svest o tome šta koriste. Ako im za neki lek u svim apotekama traže recept, a onda ga odjednom nađu na nekom sajtu gde se prodaje bez recepta i po duplo nižoj ceni, a osim toga ne znaju ni s koje zemlje stiže, ni ko je proizvođač, to bi trebalo da bude alarm. Mi sada imamo veliki broj informacija preko interneta i veliki broj ljudi se je upućen na određene informacije. Međutim, to su informacije koje su opšte karaktera i nisu individualizovane. Da konkretno uzimate lekove, molim vas, nemojte preko interneta i takve savete, a i uopšte da se lečite sami. Svako lečenje je individualizovano i adaptirano je prema pacijentu i njegovoj bolesti. Potrebna je svakodnevna informisanost pacijenata na takav vid kupovine lekova, baš zbog neželjenih reakcije koje mogu biti i kobne, naglašava dr. Stošić. Pa ne znam, ima valjda ovde apoteke. Šta ću ja preko interneta da naručim lekovi? Idemo kod lekara, napiše nam recept koji nam lek treba i mi uzimamo u apoteci. Mislim, pretpostavljam štetnost je što se ne zna da li su originalni lekovi, ali opet nemam iskustva sa to. Na internetu ne postoji mogućnost kontrole. Najbitnije je da budemo svesni činjenice da ne možemo da budemo sami sebi lekari i samo inicijativno uzimamo lekove. Ishod može biti koban.